Ok, čujemo se. Uključim vreme i počinjem od prazne table. Dakle, prvo sam bio nacrtao, zapravo nisam nacrtao, nego sam reciklirao prethodnu tablu i to nije lepo izgledalo, ovde je bila neka mala slika. A onda sam hteo da nacrtam veliku sliku, ali slabo vajde od toga. Bolje da prođemo kroz ceo postupak svojeručno i vi i ja, dok ja to crtam, da objasnim sve na tenane, a ne da preskačem pa da posle krpim. Dakle, šta nas interesuje? Imamo artificial ramp. I nadamo se da će taj ramp da nam stabiliše unutrašnju, nelinearnu povratnu spremu. Ono što mene zanima, zanima me JL od 1 kao funkcija od JL od 0 i parametara. A ti parametri će biti N1, M2, JL maksimalno, koje smo imali i ranije, i dodati parametar MA, artificial ramp. Kako izgleda naša slika? Dakle, to je ono što je bio problem, pa ću sada da je nacrtam ponovo, sa namerom, to jest sa ciljem, odnosno željom, da to bude lepa slika. Dakle, evo je jedna lepa velika slika, ovde će da mi bude tau, i tau će da se kreće između 0 i 1. Dakle, moj cilj je, da gde je 1, evo ga ovako jedna vertikala na gore, moj cilj je da analiziram jednu periodu prekidanja. Na toj periodi prekidanja ja imam zadatu vrednost koja mi dolazi iz regulatora, a to je JL maksimalno. Dakle, evo nas ovde, JL maksimalno. JL max, ok, to je to. Dakle, to je nivo, čekajte, pošto ovde presek dve linije, pa da se ljudi ne pitaju da li je jedinica to, JL maksimalno je ovaj nivo ovde. Ovo ovde je JL maksimalno. Međutim, na taj JL maksimalno mi dodajemo ramp. Ta rampa neka bude otprilike ovolika, ako hoćete lepo da nacrtate, morate da se potrudite, to je to. Evo je rampa ovde. I tu ću se malo razlikovati od Maxa i Boba, zato što će ta rampa, ova linija, će imati nagib koji se zove MA. Taj nagib MA, kao što vidite, linija pada na dole, MA će biti manji od 0. Kod Maxa i Boba su svi M-ovi pozitivni, u njihovoj analizi, međutim ja ću da neki budu pozitivni, neki negativni i onda ćemo kroz algebarsku vrednost, kroz znak videti šta pada, šta raste od tih nagiba. To mi je zgodno zbog kasnijih analiza koje ćete videti. Jer ja malo produžim tamo gde su Max i Bob stali. I evo ovako izgleda naša granica. Ova testerasta linija je sada naša granica, efektivna granica, koju smo napravili za gašenje prekidača. Kako je ona napravljena? Tako što smo na merenu struju prekidača dodali lažnjak, dodali smo artificial ramp koji raste. A to mi je ekvivalent da granica opada. Šta je ovde na vertikali? JL. Da, JL, ali i JL granično. Dakle, ovo ovde, testerasta linija koja je nacrtana, je ta granična linija. Ok, ajde sad malo, kad već imam različite boje, da se poigram sa tim različitim bojama i da kažem sledeće. Ovo ovde neka bude tačka gde će se te dve linije preseći. Ovo će biti zapravo JL. Dakle, ako baš hoćete da budete precizni kad crtate, da to lepo izgleda, onda bi JL trebalo označiti crvenom bojem. JL. I to će da se zakuca negde ovde. Dakle, negde tu će da se vrati to. Ta struja. E sad ovako. JL ima nagib ovde N1. Taj N1 je veći od 0 i ima nagib ovde, M2, taj nagib M2 je manji od 0, zato što tu opada linija. Ok? To je to. Dakle, vidite, M1 raste, ovde opada, ovo M2 je manji od 0, MA je manji od 0, zato što opada. Šta je ovde? Ovde ćemo da recimo nacrtamo da je to sa nagibom M2 došlo, ovde će dalje da odlazi sa nagibom M1, ova vrednost ovde je JL od 0, koja će nas interesovati, koja nam je zapravo početna vrednost. I ovo ovde će biti tražena vrednost JL od 1. Ok, to je to. I sad, šta meni interesuje? Meni interesuje, kao što sam napisao gore, JL od 1, dakle ovo, u funkciji ovoga, u zavisnosti od parametara M1, M2, JL maksimalno, to je ovaj nivo ovde gore, i MA. Čekajte da napišem još jednom JL maksimalno, to je ovo, JL maksimalno. To je ono što se zapravo zadaje
to može da bude JS maksimalno, još ga tako označavaju, ili JC, gde je C od kontrol, nema veze sa kondenzatorom. Tu ljudi često se zbune. E sad, šta mi još treba? Treba mi kada se događa promjena stanja. Dakle, promjena stanja se događa ovde. I u trenutku promjene stanja imam beauty ratio koji ću da zovem malo D. Ok, u ovom segmentu ovde sam imao provođenje prekidača, u ovom segmentu ovde sam imao provođenje dioda. Ja ću opet izvesti samo linearan model. Nelinearan model malo komplikuje stvari, dakle linearan model po perturbaciji ću da izvedem, pošto on relativno jednostavan za izvođenje, relativno jednostavna matematika, dakle nije klamzi, nije nešto trapalo da imate puno nekih velikih jednačina. Ok, dakle podrazumevam da imam provođenje prekidač dioda, da mi je taj switching pattern, i sad meni interesuje koliko je jota od jedna. Šta tu imamo od jednačine? Prvo imam ovu presečnu liniju. Imam crvenu jednačinu. Crvena jednačina kaže ovako, da je jl, dakle ovde mi se seku jl i jl granično. Ajde da ga označim ovako. Jl granično. Ovo sad pričam drugačije nego što sam pričao ranijih godina, pa zato možda malo detaljnije pričam. Ajde vidimo sad ovako. Prvo, crvena linija kaže ovako, da je jl jednako jl od 0 plus n1 puta tau. To tako. Međutim, mene ne interesuje n i tau, nego mi interesuje d kada će da dođe do presjeka. A to je jednako čemu? Ovoj opadajućoj liniji koja je granična linija, jl granična. Dakle, ovo će biti jl, a ovo sa desne strane će biti jl granično, a to jl granično vam je jl maksimalno, jl maksimalno, pa onda opet plus, to bi kod Boba Eriksona bilo minus, zato što kaže, a, to je opadajući nagib, a on je ma nagib, on je algebarski nagib, dakle, plus ma puta d. To je prva jednačina. Šta možemo iz ove jednačine da odredimo? Šta nam je poznato, šta nam je nepoznato? Jotel od nula nam je poznato, m1 je poznato, nepoznato nam je d, jotel maksimalno poznato, ma poznato, d nepoznato. Dakle, iz ove jednačine će da se odredi d, d1. Međutim, meni taj d je samo intermediary result. Dakle, to mi je neki među rezultat koji mi nije fundamentalan. Meni je fundamentalno da nađem jotel od 1. Kako ću da nađem jotel od 1? Ova vrednost ovde, a ta vrednost ovde vam je ovo ili ovo, što god hoćete. Dakle, to je, na primjer, jl od 0 plus n1 puta d. Dakle, to je ova vrednost. Dakle, da označim, to je ta vrednost, ona, na nju dodajete još ma puta 1 minus d. Dakle, to dodajete još plus m2, što množi ovaj raspon ovde. Dakle, ovaj raspon je 1 minus d, ovaj raspon je d. Ovo d se odnosi na diodu, a ovo s na switch. Da ne brkate sa duty ratio-om onim velikim, koji je steady duty ratio. Okay? Dakle, jotel od 0 plus m1d plus m2, da li sam tako napisao ili sam od ove druge jednačine pošao, to pojma nemam. Dakle, plus m2 puta 1 minus d je jednako čemu jotel od 1. Jotel od 1. Dakle, šta ću da uradim? D ću da izračunam i to d koje sam izračunao ću da zamenim ovde i to d koju sam izračunao ću da zamenim ovde. Onda, sledeća stvar mi je da izrazim jl od 1 kao nekakvu funkciju od jl od 0, onda tačka zapeta parametri m1, m2, jl maksimalno i ma. Dakle, to je drugi korak. Onda, treći korak je, dakle, to, treći korak je da nađem steady state. J0 je jednako JL od 1, kada je jednako JL od 0. Što će reći, ja u ovu gornju jednačinu plug-in J0 da je jednako F od J0, pa parametri M1, M2, JL maksimalno, MA. Ok, to je to. I odatle ću da dobijem koliko mi je J0. Usput ću da dobijem i koliko mi je duty ratio, da kažem, d, ili veliko d.
ako mi treba za nešto, mogu i to da dobijem. Dakle, ono što izvesno dominirano. Onda sledeći korak je da uvedem perturbacije. Perturbacije su delta JL od nula, koji ću da definišem kao JL od nula, minus J od nula, i delta JL od 1, koji ću da definišem kao JL od 1, minus J od nula. To je druga stvar. I sad poslednji korak mi je da nađem kako mi zavisi delta JL od 1, to će da bude nekakva funkcija G od delta JL od 0, i onda idu parametri M1, M2, JL maksimalno i MA, artificial real. I ono što će se pokazati, pokazat će se da je delta JL, pa sad neću više da pišem od 1, od 2, od 3, nego delta JL M plus 1, jednako neka konstanta, ja ću ovako da zapišem sada kao K, delta JL M. I ovo je taj linearni model. Taj linearni model će nam reći stabilnost potpuno na isti način kako smo imali i bez artificial rampa. I onda ćemo na osnovu toga da probamo da izaberemo vrednost artificial rampa koja može da nam reši problem, koja može da nam stabiliše povratnu spremu. Ok, šta se sad radi? Ovo vam je skica rešenja. I dalje je trivialno, naravno. Da, uvek se to kaže tako na matematici, dalje je trivialno, onda upadnete u neki singularitet ili tako nešto. Kajde da to rešimo? Kako ćemo da rešimo? Eto razloga još jednog zašto postoje softverski alati u elektronici. Ja ovo da rešivam ručno, vidjet ćete na šta liči, to je potpuno katastrofa. Zato se zapravo kod Boba i kod Makse uvode geometrijski argumenti, artificial ramp i M2 su pozitivni, da bi jednostavnije bilo da se računa itd., da ne zapadnete u računske teškoće. Međutim, pošto ja neću da računam, neću ni ja da zapadnem u računske teškoće i idemo na Vx maksimum. Eta Vx maksima je sada promenjena u odnosu na ono što je bilo ranije. Dakle, Vx maksima sada je promenjen file, to jest nije još uvek promenjen, bit će promenjen na sajtu, zato što mi se više sada dopada drugačije. Ok, evo ga, Vx maksima to je novo, artificial ramp. Prva stvar da odredimo D, to je ono što sam već do sada ispričao, bam, izvršim ovo i evo je jednačina po D. Dakle, šta je bilo? JC, to JC je zapravo JL maksimalno, dakle dobro, plus M1 plus MA puta D, dakle to je suprotno od onoga, redosled je obrnut u odnosu na ono što sam napisao na tabli, što naravno nikad ne možete da pogodite, je jednako J0 plus M1 D. Jednačina je identična, samo što je redosled leva i desna strana su zamenila mesta. Onda sledeća stvar, sledeća jednačina je da odredite koliko je J1. J1 je JC plus MA puta D plus M2 1 minus D. Dakle, to je opet ista situacija kao i na tabli što piše, samo što su leva i desna strana zamenile mesta. Dakle, D puta MA, je li tako? Dobro, onda 1 minus D puta M2 plus JC, odnosno JT maksimum. Ok, to je druga jednačina, samo sekund vidim. To je J1, jeste J1, JL od 0 plus M1 D, samo sekund. Ja sam napisao gore J1, JL od 0, U čemu je razlika? Razlika je u tome što sam ja krenuo, naravno, šta se desilo? Desilo se ono što je očekivano. Dakle, ja sam napisao drugo, znači očekajte da se vratim nazad na tablu. Kako to veše? To veše ovako, pa se vratim napred. Dakle, ja vam spomenuo da postoje dve mogućnosti, ja sam naravno uzeo onu drugu. Dakle, M2 plus... Bože, pomoći što je ovo. Ok? Dakle, ja sam uzeo drugu mogućnost. Šta znači druga mogućnost? Druga mogućnost znači da sam izračunao početnu vrednost, ovu tačku, ne preko JL od 0 plus M1D, nego kao JL maksimalno plus M artificial puta D. To je isto, plus M2, 1 minus D je jednako JL od 1. Ok. I ovu jednačinu sam ja uprogramirao. Naravno, to sam uprogramirao, ja mislim, 5 minuta pre nego što sam počeo predavanje, a počeo da snimam predavanje, i 5 minuta kasnije sam ja zaboravio da li sam išao
po gornjoj strani ili po donjoj strani da dođem do ove tačke. E, sada vam je to jasno da je to moguće. Štiti sam, da sam ovaj telefon. Što sam zaboravio da uradim ranije. Sekundu, skroz. Uništeno. Dakle, vraćamo se na ekran i na Vx maksimum. Dakle, J1 je jednako. J-control, to je JL maksimalno, da vidim šta piše na jednačinu, jeste, plus M artificial puta D, plus M2,1 minus D. Najbolji što sam ja to radio 5 minuta pred početak snimanja i onda se zbunim šta sam zapravo tu radio. Dakle, to je to, sve se slaže. U svakom slučaju se slaže, pošto znam da sam dobio rezultat koji je tačan, tako da to nije problem. E sad, sledeći korak je da uradim lin sol E1 i E2 po J1 i D. Zašto sam to uradio? Mislim, ja se mogu da rešim prvo po D, pa da zamenjujem u drugu jednačinu D. Međutim, ajde da uradimo jednu trošku. I sad kad to uradite u jednu trošku, već vidite nešto što je obratno, što bi vas diskaričio da radite dalje. Dakle, već je jednačina suviše velika i to bez symbolic computation teško da može bilo šta tu pametno da se uradite. Ok, sledeća stvar je da izvučemo J1. Kako ću to da izvučem, to je S1, vidite da je lista u pitanju, to je solution 1, i sada equation po J1 je S1/1. Kaže šta je 1, čemu 1 po J1. E sad, meni interesuje da nađem ustaljeno stanje. Kako ću da nađem ustaljeno stanje, veliko J0? Tako što ću da stavim, da zamenim i ovo malo J0 i ovo malo J1 sa velikim J0. I ne moram čak da stavim veliko J0, mogu da stavim malo J0 pa posebno povećam i evo. Kad uzmete i izjednačite to, treba da rešite koje je od nula. Dakle, rešimo koje je od nula. I evo koliko je od nula. Kao što vidite, opet ružna jednačina sa puno simbola koja se teško prati, ali sa šta da radite? To sa symbolic computation nije teško. Kada imate koncepciju rešenja koju sam vam napisao na tabu. Sledeći korak je da to proglasimo za veliko je od nula. Dakle, ovaj right hand side ćemo da proglasimo za je od nula i evo ga šta je od nula. E, sledeća stvar je da se uvedu perturbacije. To je malo symbolic computation trick. Kako to radim? Tako što J1 zamenim kao J0 plus perturbaciju i J0 malo kao veliko J0 plus perturbaciju. Ups. I dobijete već, kao što vidite, jednu lepu jednačinu. Dakle, ovde već bi svako odustao normalan do toga. Rešite po D1. Ups. Rešeno po D1. Još jedna lepa jednačina. Onda, ćemo to da simplifikujemo, sam sekund, onda smo to simplifikujemo, rešimo, onda sam sekund, sam sekund, sam sekund. Dakle, ovako, right hand side, dobro, ubacio sam perturbacije, a ne, prvo sam simplifikovao to, to je 4, pa onda rešim tu, jer i to, da sam simplifikovao još jedan. Sam sekund, evaluacija jeste, dobro. Simplifikujem jednačin, dakle, prvo sam uveo perturbacije, pa simplifikujem. Pa je sledeći korak da rešim. Ja sam gledao rešenje, pustio sam simplifikaciju. I kao što vidite, rešenje nije tako loše. Kada rešite jednačinu, potpuno neočekivano, mnogo toga se pokrati i dobijete relativno lepu vezu koju sam vam i obećao između D1 i D0. Kad uzmete i ovo FR je final result, izvučete koliko je D1, onda to delta J1 podelite sa delta J0, i to simplifikujete i dobijete final result. I evo ga final result. Neću sada da prepišem taj final result i taj final result je tačan rezultat, zato sam ja i verovao u celu priču, pa nisam mnogo obratio pažnju, da, naravno, uvijek ista priča. To je MA-M2 sa MA-M1. Samo sekund, da ja to zapamtim, hopefully. Vratim se ovde, pa se vratim na snimanje napred. Evo mes. I sad kako je bilo? MA-M1, dakle, imao sam D delta JL. N plus 1 jednako MA minus M2 sa MA minus M1 puta delta JL N. To je to. I evo ga naše rešenje. Kako je bilo kada nismo imali artificial ramp? Kada nismo imali artificial ramp, kad stavite da je MA, MA jednako nuli, kada stavite da je MA jednako nuli, dobijete da je delta JL N plus 1 jednako 0, 0, minus i minus se skrate, M2 sa N1 puta delta JL N. Sve ok. Dakle, to je to. To se, dakle, svodi na prethodni slučaj. I sad,
vi imate novi stepen slobode. Taj novi stepen slobode je artificial ramp. Taj artificial ramp vam omogućava da podešavate nagibe, odnosno da podešavate ovu konstantu k. Ta konstanta k je ovo ovde, tako da modulo k bude manji od 1, što je potrebno za stabilite. Dakle, da bi bilo stabilno, mora da bude manji od 1. Međutim, tu postoji jedan poseban trik. A taj poseban trik je deadbeat regulator ili finite setting time. Nešto što je karakteristično za diskretne sisteme upravljanja. A to je slučaj kada vam je MA jednako M2. Dakle, MA kada je jednako M2, tada imate nešto krajnje neobično. Imate finite setting time. I taj finite setting time, to je dead beat regulator ili dead beat controller, koji vam u jednom jedinom koraku ubije svaki poremećaj. Šta se zapravo događa u tom slučaju? U tom slučaju, sad ću vam grafički to pokaže. Imali pitanje da brišem tablu? E sad nemamo feedback, ja vas nikad nisam video za razliku od vas koji ste vidjeli na mene. Pošto je prljava tabla, onda je prljava tabla primjerena prljava krpa. Imam i čistio, ali nju ćemo da čuvamo za čistiju tablu. Obzirom na prljavost krpe, ovo je još dosta dobro ostalo. Danas. E sad, hajde vidimo šta se događa kada je MA jednako M2. Dakle, special case. M2 je jednako MA. Ok. Evo se ovde. Ovde će biti JL, pa će biti JL granično, JL maksimalno i koje što drugo. Ovde će biti tau, ovde će biti 1, ovde će biti 0. Evo se ovde sa jotel maksimalno i odavde ću da izvučem vertikalu na ostalo. Ok, i sada izvlačim našu rampu. Evo rampa neko izgleda ovako. Ok, to je rampa. Eto, evo artificial ramp, to je MA. Dakle, rampa završava ovde, počinje će ovde prekid. Ovde nagibno izgleda lepo, sad ćemo to malo da popravimo. Popravimo malo nagib. Ovde preskučimo gore. Ovde se malo spuštamo i ovako izgleda naša rampa. To je to. E sad, postavlja se pitanje šta ćemo da radimo sa perturbacijom sa J0, J1 i tako dalje. Evo ovako, imate nekakav nagib M1. Evo neka ovde počinjemo, neka ovo bude u prvom slučaju početna vrednost i neka bude ovakva rampa, ovakva nagib M1. Ali, čekaj, je lepo napisano, sad ćemo to da lepše napišemo. Nećemo, nego ću ja. Ovako. M1. I kako se spuštate? Spuštate se po MA. Ako se spuštate po MA, i ako se zakucavate ovde, u ovu tačku, onda odmah znate šta je steady state. Steady state će da bude kad počnete sa M1 pod ovim, evo, nagibu, udarite gore, onda se spuštate po M2, koji je MA, dakle, ovo je M2, što je isto što je MA, i zakucate se u nulu. I pogledajte, ovo je odmah vaš steady state. Steady state case. A ako imate neku perturbaciju koja ide na gore, ona opet ide sa nagibom M1 i ovde išao nagib M1, uvijek ide nagib M1, udari u limit i onda samo sklizi dole po MA. I svaka perturbacija koju ste imali na ovaj način je ubijena skroz. Ok? So, da li je ovo optimalno rješenje? Da li ćete uvek da stavite da je MA jednako M2? Da li se M2 menja? Zavisi od konvertora. Od čega zavisi to M2? Ako je kao kod baka, VOUT sa minus VOUT, no big deal, to možete da izvedete, zato što to manje više regulišete dobro i onda vam je to dobro regulisan nagib. Međutim, ako vam je to neki nagib koji zavisi od VIN minus VOUT ili tako nešto kao kod boosta, u tom slučaju može da se desi da zbog promjena VIN to ne može da se drži fiksno. To je jedna stvar. Da li ima neke naročite potrebe da ubijete u jednom koraku perturbaciju? Pa ne morate.
možda nije loše, ali nije ni smrtonosno važno. Sledeća stvar, uvek polazite odavde. To je ono što sam zaboravio da nacrtam, dakle, ovo može da se desi u jednom koraku, da je nešto indukovalo smetnju. Međutim, uvek ćete da dođete ovde u finalnu tačku. Dakle, šta je ono još što sam hteo da vam kažem? Dakle, šta je problem sa tim M2? Ako vam je nagib suviše veliki M2, tada, ako pratite suviše veliki nagib sa suviše velikom rampom, onda vam je velika razlika ove zadate vrednosti JTL maksimalno, JTL maksimalno, što je jednako JC, kako sam ja to označavao u VX maksimal fajlovima, i vaše srednje vrednosti. Gde se nalazi vaša srednja vrednost? Evo ovde u ustaljenom stanju možete relativno lepo i relativno lako da vidite, ovde negde se nalazi vaše JTL srednje. I kada je nagib suviše veliki, mnogo će vam odletati gore JTL maksimalno. Ok. I sledeći korak je da napravimo možda malo precizniji model. Dakle, da probamo da kažemo da li je JTL maksimalno približno jednako JTL srednje. To je naše sledeće pitanje. Ovo to pitanje neću da otvaram na ovom času. Dakle, ono što sam želeo da vam pokažem, to je kako artificial ramp može da vam ubije perturbaciju, i ne samo da ubije perturbaciju, nego sa deadbeat regulatorom, sa nečim što ne postoji kod kontinualnih sistema automatskog upravljanja, što je tipično za diferencne jednačine i za diskretne sisteme automatskog upravljanja, da imate finite setting time. Da se u konačnom vremenu, a to konačno vreme je jedan interval prekidanja, svaka perturbacija koja se desi na početku ubije i da uvek polazite od ove tačke. Kako nastane perturbacija, pa Bog sveti zna, indukovala se smetnja, nešto se desilo, nešto je pogrešno izmereno, šta god da je bilo, to će da nestane u jednom intervalu prekidanja. Dakle, gde je bilo jednačina, ja sam verovatno jednačinu obrisao ovde, je pisala, dakle, poenta je da je delta J L N plus 1 jednako, i kako je bilo, M A minus M 2 sa M A minus M 1 puta delta J L N 10 plus 1. Ili, ako više volite, to može da se napiše kao M 2 minus M A sa M 1 minus M A, što je potpuno ista stvar. Dakle, ovo je vaša konstanta i vi želite da ovo po modulu bude manje od 1, kako biste imali stabilnu unutrašnju petlju po tehnici programiranja struja. Ono što hoću sada još da proverim, jeste samo da proverim jednačinu, evo da proverim zajedno sa vama ekran. Ovo je malo teško za predavanje zato što ima puno jednačina. Dakle, M2 minus MA sa M1 minus MA. To je to. Dakle, kod Boba i kod Makse su MA i M2 pozitivni. Prema tome, kod njih bi bilo ovo minus M2 bi bilo M2, ovde bi pisalo minus M, ovde bi pisalo minus M. Eto, to je jedina razlika. Prema tome, sve je u redu, to je to, i naša sledeća tema će biti relativno kratko obraćena, a to je pitanje razlike između srednje vrednosti struje koju ste realizovali sa peak limiting kontrolom i vršne vrednosti struje. Ok, ja ću ovde da stanem sa ovim časom i da otvorimo na sledećem času novu temu.